spontano prossimo iPhone. Tempo si spontano la mia estate. To tě zále spíze, co to? A pa ja, i opet dugo, dugo ja. I nitko. Ja pa ti ja. Samo. Kaj? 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 Koliko si iznad 100, toliko trebaš imat kila, tak imam ja. Noga, da. Znaš kaj budem napraviti na pravo? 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 Da? Sve to mora kak list, i onda se otiče kad izaša se. Ovo će ući u povijest. Vidi Perka i on je rekao da je slikar. Ja sam ja. Znaš šta, uopće vidjeti, ali ja rekao ja ću uvidjeti, ali ja nije. Kako pa, kad kreću?